Oče, ti koji si cepao moje pesme, oče, ti koji si smatrao da sam greška, znaš li dok si me surovo učio šta se ne sme, koliko ti je ruka bila teška? Oče, tebi što mi uništi maštanja tolika, oče, tebi što si mi iz obesti radio svašta, oče, tebi čija sam, hvala Bogu, samo likom slika, moje sazrelo srce možda oprašta. Oče, što si mi kamđijom slamao duh i leđa, oče, što si se smeo mojim suzama malim, znaj, i danas me to vređa, ali više te ne mrzim, samo žalim. Budi ponosan na sebe, oče, samo si ti u julu mogao da mi slediš srce i dah i budi zahvalan mojim slabostima što me koče, jer ja danas više ne osjećam strah. I na kraju, dok gledaš dno nove flaše, a ja te se retko setim s bolom, znaj, više boli prokletstvo roda našeg, što unuče, sin i ti ne sedite za istim stolom. Poštovani gledalci, ovo je emisija Biser i ja sam Vanja Bulić. Ako ste pomislili da je ova repriza emisije sa Đorđem Vasiljevićem, nije. Ovo samo istekli emisije da bi vas uveli u današnju emisiju. Dakle, danas će biti gost jača strana, možda jača strana jednog jakog čoveka. Da li sam se dobro izrazio ili ne, vidjet ćete tokom emisije. Maja Vasiljević, izvoli Maja. Dobar dan, dobro večer, dobro jutro. Dobar dan, ne znam da nas gledaju, kako si? Divno. Jesam ja nešto? Odlično je. Kad si ti gost, sve zbog Đorđa, moram priznati. Bilo mi je nedavno i promocija knjige na kojoj smo bili zajedno. Promocija je bila fantastična. Hvala. Ja sam se isplakao koji pola ljudi koji su bili tamo, polovina one sale, zbog pesme Otcu koji inače je govorio i u ovoj emisiji. Jesam ja nešto slagao kad sam rekao možda je jača strana jednog jakog čoveka? Nisam. A, dobro, to ćemo čuti. Izvoli. Hvala. Reci mi, kako je biti supruga čoveka kao što je... Kako, kako? Rubijaš. Ozbiljno? Da. Pa šta se mora čovjek... Hoćemo odatle da krenemo. Pa ne, vratit ćemo se mi samo da kažem... Jesi li srećna žena? Da. A kako to ide uz ovo prethodno što si rekla? Lako. Dobro. Ti si, Majo, iz kog kraja? Zemun. Zemunka, a on je... Karaburom, je li tako? Da. Je li to dvoje ide jedno s drugo? Kad je reč o Beogradu i o tom nekom miljevu... Ne ide. A posebno u miljevu kome se kretalo? Ne ide. Zemun je Zemun, Beograd je Beograd. A mun za konza, što bi rekli ovi? Vlajstinu konza. Dobro da ne govorim ono, ne govorim ono dalje. Koliko imate deca? Četvoro. To su koji uzrasta? 19 godina Isidora, 11 Andreja, 7 Luka i Lazar 5. Kako je, to su ogromne razlike, znači 15 godina je razlika, maltene, između najstarijih. Kako se to snalazite, kako delite poslove? Poslove? Da. Mama sve radi. Mama? Mama. Pa znaš šta, meni je ovaj Đorđe izgleda kao neki veliki meda koji ne odbija poslove u kući. Mama sve radi. Dobro, znači sve smo odgovorili. E sad ovako, kako si ti odrastala? Ja sam dete razvedenih roditelja. Moj otac je bio alkoholičar. Nije me tukao, nije me maltretirao, nije imao prilike za to. Moji su se razveli. Živjela sam sa majkom i mlađim bratom. A dobro, kad uporediš tvoje detinjstvo i Đorđeve detinjstvo, koje su tu sličnosti? Je li vas to možda isvojilo? Sličnosti su u tome što smo oboje deca iz rasturenih porodica. Da li nam se to spojilo? Verovatno. A si sanjala baš čoveka kao što je on? Ne. Dobro, vidimo kako ste se upoznali. Ne. Upoznala nas je njegova majka. Dobro. Ja sam živala kod nje dok se moj stan izgradi gore. Pričali smo telefonom, danima. I on je odlučio da dođe za Srbiju da me upozna. Jedno večer prođe, drugo večer prođe, Đorđe ne dolazi, treće večer, ja legla da spavam. Čekam, ne znam ni šta čekam. Budi me nešto, otvorim oči, pogledam ovako, a on... Čovjek dva metra. Ko je tebi rekao da
da smeš da spavaš kad ja dolazim kući. A ja kažem, au, a sada ne psujem. Ja sam dama, ali tako? Da, daj mi cigaretu i molim te izađi iz moje spavaće sobe. Ko je tebe pozvao da ti uđeš u moju spavaću sobu kad ja spavam? Otišli smo na kafu, reč po reč. Shvatila sam da u njemu ima potencijala i da zašta? Će to biti to. Zašta potencijala? Za dobrog čovjeka. Koliko ste godina tada imali? Ja 25, 6, tako. A on? 20. E sad mi kaže, jesi ti znala, pošto ste živjela, tu ste živjeli blizu, tu njegovu, šta je on tada radio? Da. Znala si sve, jel? I kako si na to gledala i pristala da budete zajedno? Kao njegov posao. A šta je to sve bilo što si ti tada znala da je njegov posao? Da ide da pljačka. Da ide uveče negde, da se vraća ujutru kući. A šta je ono bilo što si čula prvo pa te baš ono, da ste možda uzdrmalo da tu neće biti neke veze? Ja sam odrasla u Zemunu. U to dobro. Za mene to ništa nije bilo strašno. Dobro, to su bilo je normalno. To su bile one 90. godine. Da. A šta je tada sve bilo? Šta se moglo vezati? Šta su bila sva krivična dela tada? Iznude. Svašta. A dobro, a kakav je on bio prema tebi? Dobro. Ali to možda se veže uz ono što je on radio i ta nežnost neka privatna? To zaista, Vanja, nema veze jedno s drugim. Ja sam ćutala, gledala tako u njega, čekala da ga prođe pubertet. To je tada zakasnilo, jel? Da. On je radio za što je radio. Koliko ste godina imali kad ste se uzeli? 29, 30. Je li on tada već imao i zatvorsku stražu? Jeste, 3 godine. Pa šta je to bilo? Čekala si pa ste se onda uzeli ili kako je bilo? Nije, prvo sam zatrudnala, Vanja. Dobro. Prvo sam zatrudnala, pa je on otišao u zatvor. Pa je organizovao venčanje u zatvoru. Kako to izgleda? Ajde da objasnimo ljudima venčanje u zatvoru. Zvoni meni telefon, javim se, Đorđe. Majo, molim, hoćeš ti da sudaš za mene? Hoće, Đorđe. Kaže on, dođi u četvrtak u zatvor. Molim, venčanje u četvrtak. On je uspeo da nađe i papire. I da dobije dozvolu upravnika i telefonom da nađe matičara koji će da dođe da nas venča. Moje je bilo samo da dođe. A koji je to zatvor bio? Da? Centralni zatvor u Beogradu. A ovde u Beogradu? Da. I kako je to izgledalo? Koja je prostorija? Baš mi je interesuo da objasnimo ljudima. To je jedna mala sobica koja je imala jedan sto tako, dve stolice, matičar, Đorđe i ja i Sidorica sa nama koja je se igrala. Došla matičarka, obavila svoje, ispričala o sretnom braku. Da. Sa mnom je mogla da uđe moja kuma, a on je izabrao kuma iz sobe. Da. Iz sobe, da, dobro. Matičarka ispričala svoje, venčala nas, poljubili smo se. Njega su vratili u ćeliju, a ja sam otišla kući. Znači, nije bio ono medeni dan? Ništa, ni pola sata medenog. Dobro, ali pokušaš neko iz zatvora da razgovara s tobom, možda ti kaže, pazite šta radite ili... A, da, bio je jedan čuvar, ali to je bilo kasnije. Dobro. Koji mi je rekao, šta tražiš ti sa njim? I zašto mu non-stop dolaziš u posetu? Kad on ima odnos sa stražarom. Ja sam rekla, to... Znači, to je moj čovjek. To je moj čovjek. A je li stvarno to bilo ili ti je... Ne, lagao je. Aha, znači, teo da te na fini način odvuče od njega. Tako je. Mnogo fini način. Jako fin način, ali kod mene to ne pali. Sad mi kažeš, kako tu izgleda, dakle, život... Imaš malo dete, muž je u zatvoru. Šta se to doživljava žena i od komšiluka, od familije, od rođaka? Od familije doživljavaš šta ti je to trebalo u životu. Od prijatelja doživljavaš
Ćao, vidimo se sledeći put, nemam vremena za tebe. Zaista tako? Da. Od komšiluka doživljavaš kako si, gde pije muž u zatvoru, a kako je u zatvoru, lepo. I onda cijelo selo zna da je moj muž u zatvoru i kako je u zatvoru, lepo. Sve što nam je trebalo, nikoga nije bilo da nam pomogne. Trebalo je da se vozi dete u dom zdravlja. Niko tada nije imao goriva ili nisu bili tehnički ispravni. Pa smo morali autobusom. Znači uvek je bilo? Uvek je bilo. Neki izgovor? Neki izgovor. Jednostavno, ljudi nisu htjeli da imaju posla sa mnom. Zato što sam ja žena. Žena zatvorenika, da. Da. A reci mi, da li te pozivaju, recimo, iz opštine ili neko da razgovaraju s tobom, da te pitaju, daju neka uputstva, da li ih uopšte interesuješ bilo koga? Ne, nikog. Nikog. Mi žene ne interesujemo nikoga. A čega si živjela tada? Radila sam ja, devojka iz Zemuna. Radila sam na njivama. Pokušavala sam da kopam bezuspešno. Brala sam jabuke, breskve, slagala, radila sam sve. Sad mi nisi rekla gde ste to živjeli, gde ste... U Krčedinu, kod njegove majke. Dobro. E sad, kako izgledaju te posete? Pa ćemo doći i ove druge, kad su malo u centralnom zatvoru. Dođeš ujutru, oko pola sedam, sačekaš red na prijemnici do 1:09, uđeš u zatvor, prijaviš posetu oko 9:20 i onda nekada do 5 popodne sediš i čekaš da dođe tvoj red. Prozovu te, ima jedna prostorija koja je u staklu, i onda gledaš svog supruga preko stakla, tako. A šta imali upisa, se govori kao, a na slušalicu? Na slušalicu. Šta smo tada imali posle to pola sata, čini mi se. Šta radiš, kako si, da sve u redu kući, jeste, nemoj ništa da brineš, tako. Reci mi, jel ti postoje ikad strah ili kod njega kad si razgovarala da ćeš ti, nećeš izdržati, recimo, 2,5, 3 godine, dok je bio prvi put u zatvoru? Ne, nikada nije postao strah da neće izdržati. Njega kada su uhapsili, ja sam došla u stanicu, videla ga i rekla mu, ne brini, ja sam tu. Koliko god da treba, ja sam tu. Ja svoju reč nisam pogazila. Aj sad iskreno, kako si mogla tako da obećaš? Poznam sebe. I što kažem, to mora biti tako. Što moj suprug voli da kaže, carska se ne poriče. Moja se ne poriče. I caričina se ne poriče. Moja se ne poriče. A reci mi, jesi kod njega tada, ajde, dok je bio to još u početku, tu posjećamo preći u Mitrovicu, te druge zatvore, jesi li ikad kod njega primetila da on možda sumnja da će ta veza ostati ili tako? Da, sumnjao je. On je mene čak i ostavio u zatvoru. Šta to znači, kako? Rekao mi je da idem svojim putem. Aha. Da si njemu rekla, ti tu mene ostavljaš. Si našao drugu možda. Onu u čuvarku. Onu u čuvarku. Je rekao, ti žena nisi normalna. Sam rekla, nisam. Nisam. A onda je on sebi otvorio vene da bi meni bilo lakše da odem od njega. Šta je radio? Isekao je vene. Aha. Da bi meni bilo lakše da odem od njega, jer ako njega nema, znao je, shvatio je da ja neću otići, ako njega nema, Isidora će imati neku šansu za boljim detinjstvom. Ne znam šta je mislio u tom trenutku, zaista. Da ću se ja preudati, pa će neko drugi da gleda njegovo dete, zaista ne znam šta je mislio. A reci mi, kako to uradio? Je li baš bio baš opasnost za... Da. Isekao je vene i jedva su ga spasili, bio je klinički mrtav minut, čini mi se. Jedva su ga izvukli. Onda sam ja došla u posjetu kod njega, kad se on oporavio, i rekao da si sad uradio i nikada više. Jel ga je bilo sramota, iskreno? Njega da li je bilo sramota? To ćeš morati njega da pitaš. Zašto se mataš to je? Pokušao sebi da oduzme život, da bi meni bio život lakši. Sa njegove tačke gledišta, on je to ispravno postupio.
A kako si ti to pretrpela? Ja sam umirala u sebi. I molila Boga samo za jednu priliku da ga vidim. Samo da ga vidim. Došla sam u posetu i rekla mu, Đorđe, to što si uradio, to je budalaština. Ja svejedno se ne bi preudala i tvoje dete svejedno nikoga nikada ne bi zvala tato, jer ti si njen otac. Sljedeći put napraviš to, ja ću sebi izaći ven. Svati ozbiljno, a? Jeste. Zato što me poznaje, zna da što kažem, to ću i uraditi. Je on sa Rene bio u Mitrovici posle? Nije. Bio i na Klisi posle, bio i u Bosni posle. U zatvorima, da? Da. E, jesi i tamo išla isto? Jesam. I kako tu izgleda stalno putovati? Jesi ikad pomislila dok li će ovo da traje više? Pa dok mu se ne završi kazna, znala sam. Ali iskreno, jesi ikad posumnjala u sebe da ćeš izdržati ti klijenta? Ne. Nikada. Ajmo sad ovako, to je interesantno, to je stvarno priča, to je priča i njegovog romana, on je napravio knjigu, on je pravi pisac. Reci mi, kako si primila, to on je dobio tu nagradu, to se može nazvati međunarodna nagrada za najbolje pesnika zatvorenika. Tako. Kako si to primila? Sa radošću. Je li on pisao dok nije otišao u zatvor? Jeste, dok je bio dete. Pisao je uvek tužne pesme. Kaže da tužni ljudi pišu pesme, sretni ljudi ne. Da, rekao sam na početku emisije kada je govorio pesmu Posvećenu ocu, on inače i otišao u kriminal i u sve to zahvaljujući onome što je doživljavao od strane oca. Doduše, to je priča i o vremenu u kome je otac kao vojno lice otišao u Vukovar i vratio se iz Vukovara kao drugi čovek, je li tako? Da. Dakle, to su sve posljedice one strašne koje smo mi preživjeli. To su posljedice onoga, vjerojatno, što se događa i vama kasnije u braku. Sve je to vezano. E, nego taj deo bi mogao film da se napravi. Vi ste troje dece dobili tako što je on bio u zatvoru, a ti kako to izgleda kad se dođe? To se zove ljubavna soba, da? Da, to se zove ljubavna soba. Evo, Vanja, ispričat ću ti našu prvu posetu. Bračnu posetu, jel? To je bilo u? To je bilo u Mitrovici. Imaš zakazano vreme, u 10 sati je. Počinje posetati, već u 9:30 treba da si tamo. Odeš na prijemnicu, daš papire, odvedu te u jednu sobičicu, skinu te do gole kože, teraju te da čučneš, da se čučeći okreneš na jednu stranu, na drugu stranu. Da ne kriješ nešto u telesnim dupljama, što bi se reklo. Tako, da razbarušiš kosu skroz, prepipaju garderobu, sve živo. Da kažu, obucite se. Zahvaljujem. I ti iz sve situacije da spremaš se za ljubavni susret. Tako je. Onda te vode u sobu, u hotel. Ide stražar, idu 4 djevojke, žene, pa ide stražar iz. Sprovedu te do hotela. To su 4 sobe, ovako poređane. To je hotel unutar ovoga zatvora, zove se hotel. Da. Svaka djevojka stane ispred sobe, oni otključaju, otvore vrata, uvedu djevojku, ženu, mene, zaključuju vrat. A soba kako izgleda? Jedan krevet, jedna fotelja i u uglu mali WC. Kupatilce, tuš kabina i... Ima prozor i to? Ima prozor. Sa rešetkom. Je li to zatvoreno ili... Zatvoreno. Mora da bude zatvoreno. Ne misli da li imaju zavese ove? Imaju. Zato što se događa danju, pa da bi bio mrak. Šta se događa dalje? Onda dovode njega. Otključavaju vrata, sprovode ga unutra, zaključavaju vrata za njim i kažu 10 minuta pre isteka ćemo kucati. Hvala na ljubaznosti. A kako on dolazi? On dolazi... Vezan ili... Pa verovatno da do vrata ga vode vezanog, a kad uđe, slobodan je.
bar slobodnih ruku, jer bilo bi malo nenormalno da ga dovedu vezanog na podsjetu. Da, ali kako je mi ono rekao, imao lanci i ono džula između... Između kad je išao. I stvarno tako? Da, da. Veze noge lancima i džule? Da. Pa da li imao džule? On to je možda vratno kao pisac mi ovaj... Vezane noge, vratno dodao. Vezane ruke, ide tako. I sad iskreno, kako se osjeća uz to? Šta je ono prvo, dakle, šta počete? Je li vam do razgovora ili do ljubavi? Do razgovora uz ljubav. Do razgovora, do ljubavi i do svega. Bitno je da sam ja njega videla. On je tu. Tih dva sata on je moj. On je tu. To je naše vreme. Ste se vi i tada odradili da ćete, što ja govorim onako jednostavno, da pravite decu, je li tako? Ne samo da ste se našli zbog... Da bi ljubavili, što kaže? Ja sam ljubavila, on je pravio decu. Pričam iskreno. Kad sam slušao njegovu priču, ja sam sanjao to. Sanjao sam sebe u sličnim situacijama i ne znam uopšte kako bih se ponašao. Jer se oni, ja da na početku, to strašno interesuje, došli ste na ljubavni sastanak. Šta je, da li vi pričate o zatvoru, o čemu pričate ili ste željni jedno drugog? Pa željni smo jedno drugog. Nismo baš mnogo pričali. Pa ja se sjećam... Zato imaju posete. Sjećam se kad sam ga pitao tu u emisiji, kako čoveče zatvor, kaže, samo kad pogledam njene oči, kaže, jer to isto bilo i sa druge strane, jel? Da, da. A kako to sad izgleda kad vam kucaju 10 minuta pre? Kucaju 10 minuta pre, onda je to izlačenje, onda posle 10 minuta pokucaju, otključaju vrata, njega izvedu, zaključaju vrata, da bi njega vezali i odali. Sprovedu, onda otključaju vrata i puste mene da izađem. Isti taj čuvar, čuvarka me čeka ispred da me sprovede sa svim ostalim djevojkama. Onda je rekla jednom prilikom, tom baš prvom, da sam bila jako ljuta, jako ponižena. Zaista sam se osjećala poniženo. Zbog onoga, dakle, zbog ovih ispitivanja i svih pavanja? Zbog pretresa, zbog... Jako, jako, jako povrećeno. Pa si je to rekla? Njoj? Da. Ne. Šta nju briga kako se ja privatno osjećam? A kako se oni ponašaju prema vama kad izađete? Ili vam nešto dobacuju ili prave neke aluzije ili ne? Čisto onako posao? Da, rekla je, eto, gotovo. Ja kažem, nije gotovo. Kažem, na kako misliš, nije gotovo? 50 eura. Kaže ona, molim, 50 eura. Kaže ona, ne razumem šta to znači. Rekao, dovodite nas ovde, kao prostitutke, pod pratnjom. Zaključavate nas u sobu, dovodite nam muškarce. Sticam okolnosti muževe, okej? Da. Zaključavate nas u sobu. Njih izvodite, nas ponovo zaključavate u sobu i onda nas tek puštate napun. Kao prostitutke. U tom trenutku jedna žena se osjeća kao prostitutka. Šta ti je ona rekla? Samo je gledala u mene. Nije imala šta da mi kaže. Kaže mi drugi put kako izgleda. Isto. Samo se navikneš, valjda. To je procedura koju moraš proći. Znači, svaka ljubavna poseta ti je skidanje, oblačenje, odlaženje u sobu, zaključavanje, otključavanje. Obaviš šta imaš, ideš kući. Dobro, a na koliko imate u vremenski period, koliko prođe do sledećeg? 3 mjeseca. Na svaka 3 mjeseca? Na svaka 3 mjeseca. A umeđu vremenu imaju posete, je li tako? Imaju bračne, bože bračne, imaju porodične posete i obične posete. Da, recimo, o čemu se priča kad se dođe tamo? Recimo, kad su prošle neke godine. Jesu li isti kad danas umreš, da su isti razgovori bili na početku i tamo na 10. godinu, 13. godinu? Pa nisu. Na početku smo bili on i ja. Posle smo bili on i ja i Sidora, a posle smo bili on i ja i ostala deca. Tako da nisu iste priče. Njega je interesovalo sve što se tiče dece, kako smo u kući, da li su deca dobro, da li sam ja zdrava. A mene interesuje kako je on. E sad, ovo mi je... Mene interesuje da mi kažeš. Je li ti on obećavao nešto, neće on više nikada, neće više biti
onaj Đorđe iz perioda do zatvora. Da li si mogla primetiš da će se on promeniti, da će biti kao što je ovo što je danas? Radilo se na tome godinu. Kažeš radilo se, govoriš samo o sebi ili o oboma? Oboma. Oboma. Moje je bilo da ga usmerim na pravi put. Da nađem pravi način. Pošto on nije baš slušao dok je bio mlađi. Mislio je da sve zna bolje. Ja sam ga puštala u tome. Neko on misli da su to njegove ideje. Negde pred izlazak, par godina pred izlazak, kada su ga vratili u zatvor, kada je pobegao, u stvari ne, kada je imao vikend, pa kada je uhapšen ponovo. A šta je nešto uradio ili? Ušao u zlataru. Aha. Da tebi donese nešto, jel? Verovatno. Nije se vratio kući. Ja sam ga čekala. Da dođe, ne. Nije došao. Bila sam trudna sa Andrejom 8. mesec. Javio mi se telefonom iz stanice i rekao da je ponovo uhapšen. Rekla sam u crko, da Bog da. Jesi smatrao to i svojim porazom ili? Ne. Ne, to je samo jedna izgubljena bitka. Ali ne znači da sam ja izgubila rat. Nisam. Je li tu dobio još nešto zatvorske kazne ili? Da, dobio je još, čini mi se, 3 godine. 3, 3,5 godine. Pa kako ste posle razgovarali posle toga? Pismim. Znači, posle nije bilo ni poseta malo, ali? Bilo je poseta. Mogla je da bude poseta, ali ja nisam išla. Bila si ljuta, jel? Bila sam jako ljuta. I ostavila sam ga 8 meseci bez posete. Nisam htjela da dođem. Morao je da shvati kako je kada se ja izmaknem. Kada mene više tu nema. To je morao sam da shvati. Šta god mu ja pričala, evidentno da nije dopiralo u tom trenutku do njega. Morao je on da sebi prvo obeća, da neće nikada više, pa teko on pisao onda mene. Da me voli, da me ljubi, da sam ja njegov život. A kako ti objasnio zašto to? Jel ti pokušao ti objasniti zašto to uradio? Možda i pokušao da mi objasni, ali nisam htjela da slušam. Ja sam jedna tvrdoglava osoba. Onda sam iz čista mira došla u posetu sa Andrejom i rekla, pogledaj, ovo je tvoja ćerka. To se posle tih 8 meseci, tako? Posle tih 8 meseci, da. Pogledaj, rekao, ovo je tvoja ćerka. I sad mi obećaj da nećeš nikada i slovima nikada više da se baviš kriminalom. Inače mi odlazimo. Obećao je. I evo, ispunjala svoje običanje. Ispunjala. E sad mi kaži, kako se živi to sa 4 dece dok je neko... Tad smo imali 3 dece dok je on bio u zatvoru. Ja sam im bila i mama, i tata, i socijalni radnik, i bolničarka, domaćica, kuvarica, sve. Deca rastu, kako mi objasniti, kako mi objašnjam zašto je tata tamo? Nisam se ne trudila da im objasnim. Shvatit će sami. Zaista se nisam trudila da im objasnim. Rekla sam da je tata pogrešio i da za svoju grešku plaća. Ali da je on njihov tata i da je on njima potreban i da oni njega moraju da vole i poštuju. Kao što on voli njih. A šta su oni doživljavali od dece? Isidora je najviše oštećena time zato što je prvo dete. Da. Nju su najviše deca zadirkivala. Šta su deca? Deca mogu da budu strašno u tom uzrastu. Da. Čega da počnem? Od predškolskog, kad su je bacili na glavu neku kutiju i onda se smijali. Od toga da su i sakrivali stvari, peretonice, olovke, da je ona plakala, niko nije teo da je da. Od toga da su vikali da je ona dete kriminalca,
da je njen tata kriminalac, da je ona ološ kao njen otac. Do toga da su je presretali na ulici, da je ćuškaju, gurkaju, udaraju, jer ona je dete kriminalca. Do toga da njena drugarica iz razreda neće imenovati, ona je sad mlada žena, mlada majka. Kaže, moj tata će doći da uhapsi tvoju mamu kao što su ti uhapsili tatu. Da Isidora dobija frasu. Dolazi kući vrišteći. Šta je, ništa, mama doći će tata da uhapsi i tebe kao što su uhapsili tatu. Reku, neće mamu niko hapsiti, ne brini. Odlazim do škole, kažem toj devojčici, sutra reci ocu da se pojavi u školi, da te dovede. Inače ću ti ja tući. Naravno, nisam želela da bijem dete, ali detetu u tom uzrastu morate dati neki ultimatum da bi vas poslušao. Došao je otac, lepo smo popričali. Rekla sam mu da to što je moj suprug u zatvoru ne znači da je moje dete loše. A da to što je on policajac ne znači da je njegovo dete dobro. I da ako mi još jednom samo bude dirala Isidoru, tužit ću ih. Izvinuo se, rekao da i mala neće više dirati Isidoru i to je ostalo na tome. U stvari, cijela priča, sve ono što su deca čula, u stvari od roditelja. Od roditelja, sve to potiče iz porodice, iz kuće. A kakav je odnos bio prema tebi, komšija, svih tih 13 godina? Nikakav. Ja se nisam družila ni sa kim. Ja nisam imala komšinicu kod koje ću da odim da popijem kafu. Ne, zato što ako bi otešla da popijem kafu, obavezno bi me ispitivala o mom suprugu. Znati želja, da. I kako je njemu tamo, a ne kako sam ja kući. A posle bi to cijelo selo znalo. Jednostavno, ja sam se distancirala svojom voljom od ljudi da ne bi povređivali moju porodicu, moje decu i mene. Živala sam za dan. Kada će naša porodica biti na okupu. Ljudi kaže, jesu se uopšte javljali njegovi prijatelji? Dakle, oni sa kojima je bio nekad u onome u čemu nije trebalo da bude? Nisu. Nisu. A ko vam je pomagao finansijski? Njegova majka je pomagala. Da napravim još jedno, šta si sve ti radila? Ja sam radila po njivama. Kopala sam tuđe njive. Brala voće, išla u hladnjaču da prebiram jabuku, tako. Sve te fine poljske radove. A sad mi reci, jesi sad zaposlena? Nisam. Zašto ne želiš, zbog četvoro dece ili... Sada sam domaćica, žena, majka četvora dece, onkološki bolesnik, tako da... Sad, kako su muška deca preživljavaju taj period dok je tata u zatvoru? Muška deca nisu znala. Kako? Luka je rođen 3 meseca pre nego što će Đole doći kući. A Lazar je rođen regularno. Kad je tata već bio kući. Dobro. E sad imamo, da vidimo taj deo kad se vrati. Kako teče život? Kada se Đorđe vratio? Da. Bila je euforija, svi smo bili sretni, veseli, radosni. Vi srećni, a ovi okolo? Uplašeni. Zašto? Šta su mislili sad da će neko dođi? Pa ne znam. Mislili su da će doći da ih ubije, da ih pokrade, da ih ne znam. A možda, možda su bili svesni svojih grehova, odnosi prema vama, prema porodici. Pa su se zbog toga bojali. Pa moguće. Moguće. E šta je on sad proživljavao? Šta je se odoživljavao on dakle tada kad se vratio? Prvo da počnemo od zaposlenja, jel da? Nije mogao da se zaposli. Na 13 vrata je kucao da se zaposli. Uvek ga je pratilo to da je on došao iz zatvora i da za njega nema mesta u toj i toj fabrici. Nisu tako rekli nema mesta, ali eto baš sad trenutno ne zapošljavaju, javit će mu se kad bude upražnjeno mesto, nikada ga niko nije pozvao. Radio je u duvanu, dok čovek nije saznao ko je. A šta je duvan? To je... Brao je duvan. Aha, dobro.
kada je saznao ko je, svinuo mu se, dao mu je pare za dve nedelje, od toga je Đorlo uzeo samo nedelju dana što je radio, ostatak mu je vratio. Bože moj, on je možda došao njega da otipuje ili da pokrade. Đorlo je rekao da, da je hteo to da uradi, došao bi noću, ne bi došao danju da radi. Pozdravio se sa njim, rekao da svaki put kada ga vidi pređe na drugu stranu ulice. I došao je kući i rekao ženo, ja više ne radim. A kako se ponašao postoje čovjek prema njemu? Nisu se viđali, a kada se vide, pošto smo mi otvorili dečju igronicu, pa su se viđali u banci, čovjek bi spustio pogled, nije smeo da ga pogleda u oči. Verovatno je shvatio koliko je pogrešio. Dobro. A kako se prvi put zaposlio tada, gde je počeo da radi i na koji način? U firmi? Da. Preko vezuju u IGB-u. Šta to znači preko vezuju? Neko je morao, neko je morao da garantuje za njega. Da. I sad mi kaže, obično kažu kad se to neko vrati, kad dođe iz zatvora, da ga ne napušta staro društvo. Kako je uspeo to da napravi taj otklon prema njima? Sve kontakte izbrisao. Kada je izašao, javio se svima kome je trebalo, tako je ga rekao. Šta im je trebao, poslao je pakete, poslao je uplate u zatvor i rekao da on za njih više ne postoji. Pa to obično svi misle tako, ali da li ga oni onda ostave? Jesu pokušali? Pokušali su. Pokušali su da kontaktiraju sa njim, ali on jednostavno nije želeo. On je imao svoj život. E sad mi, ovo me interesuje, na koji način, jel imate sad prijatelje tamo, imate li ko? Imamo. A kako je to krenulo, kako je došlo do toga, što kažeš, kako od onog perioda kad su vas izbjegavali, to je s tebe izbjegavali, kako ljudi pređu s tu granicu da shvate da je neko uslovno ono rečeno normalan? Pa trebalo je da prođe, ja mislim dve godine, da bi ga prihvatili, da bi ga zaista počeli u stvari prihvatati. Prvo, najuži komšiluk. Tu je. Kad je izašao, prelazili su s druge strane ulice. Nisu hteli da mu se jave. A onda je, ako treba nekom neka pomoć, Đole ode pa pomogne. Ako treba da se vozi nečije dete, Đole odveze. Onda su shvatili da je on ipak dobar komšija. I onda kako smo otvorili dečiju igronicu, prvo roditelji nisu dozvoljavali svoje deci da dolaze kod bivšeg robijaša, jer za Boga, on će pokvariti njihovu decu. Tako da su se deca igrala besplatno u igronici, da roditelji ne znaju. Onda smo otvorili kafanu da bi mogli da pokrivamo troškove igronice. Pa je kafana radila bolje nego igronica. Nažalost, zatvorili smo je. Kafanu ili igronicu? Zatvorili smo jedno i drugo, ali prvo smo zatvorili igronicu. Jer nije bilo dece. Sad bih voleo ovaj malo kraj. Da završimo time, on je sad izdao jedan roman. Jeste. Da, ima pesme s kojima je pobeđivao. E sad, ili ga drugačije gledaju zbog te knjige? Šta kažu ljudi? Da, sada ga drugačije gledaju. Sada imam utisak da se ponose što im je baš on komšija. A baš kao što je imao sad bio u ovom filmu Indigo Kristal. I upravo, kako je došao do toga? On tamo govori ono u stvari što je celog života hteo da da poruku mladima da ne budu u onome u čemu je on bio. I to je fantastična scena u tom filmu. Kako su došli do njega? Mislim preko Balkan Info. On je tamo gostovao često i preko Balkan Info su došli do njega. Kako mu iskustvo? Je li vodio decu na snimanje? Nije, vodio je mene. Vodio tebe? Pa mene vodi svuda ku meču. A video sam timu praktično, gledao sam kada je bilo knjižno večer, sve vreme gledao u tebe kako ti timu pokazuješ neke znake. Ili imate li neki jezik posebno? Video sam dva prsta, tri prsta. Šta je to značilo se? Snimala si celu... Sve sam snimala, da. Da zna. Mi već po pogledima znamo ko šta misli. Iskreno? On. Čekaj, sad ti hoćeš da mu daš
pa da mu damo na značaj. A inače, ko gazda u kući? Naša kuća nema gazdu. Pa gde se dogovaramo? Mi se dogovaramo oko svega. On jako često voli da kaže da sve nebitne stvari, o svim nebitnim stvarima odlučujem ja, a o svim bitnim stvarima odlučuje on. Ali u našoj kući ima toliko nebitnih stvari, a tako malo bitnih stvari, pa ko je gazda u kući? Kako on gleda sad na tu svoju prošlost? Samim romanom on se praktično oprostio svega ili otvorio dušu. A kako gleda on sad na to? On je prvo bio jedan od najboljih đaka šeste, je li tako? Gimnazije. Šeste beogradske gimnazije. Da. Žali za tim što nije... Završio. Da. Žali. Žali. Zato našu ćerku i gura da završi fakultet, da je osposobi da bude čovjek, da ne mora da se muči kao mi. Jer on je ipak samo radnik. Kažem, ja ga ispituju klinci nekad zbog... Kako razgovara o tom periodu? Još nisu počeli da ga... Isidora zna, Isidora je velika, Isidora zna. Još nisu počeli da ga ispituju, ali su krenuli krišom da gledaju klipove. Andreja, 11 godina, ona je počela da čita komentare. Komentare ispod, dakle, ispod njegovog nastupa njegovi... na televiziji. Da, da, da. I onda kada je on rekao njoj, Andreja, to ne smeš da radiš, zašto gledaš mene, a ona je njemu rekla, tata, ali ja tebe stvarno ne gledam, dosta si mi kući, ja samo čitam što ljudi pišu o tebi. Tako da si izvukla tu, ali mislim da je nju sad počelo da interesuje sve to. Sada mi kaži, šta sve pišu? Evo sad me baš interesuje. Komentarima, da je car, da je kralj, da je legenda, da je majstor, da je... kriminalac koji pokušava da prospe svu pamet sveta tu. To je druga polovina. Da bi mu bolje bilo da vaspitava svoju decu nego što vaspitava kao tuđu. Onda su naše deca veoma vaspitana. Da pozdravi suprugu. Da... Tako, svašta. Šta misliš, kako će reagovati komšilu kad budu gledali ovu emisiju? Ne znam, javit ću ti. Jel te interesuje to baš? I ne. Ozbiljno? Ozbiljno. Ja vodim svoj život. Ko me poznaje, zna kakva sam. Zna da sam brza na jeziku i dobro u duši. Ko me ne poznaje, nikada me neće upoznati. Svakom ću da pomognem. Svakom ću dati drugu šansu. Ali ne dam da me gaze. Reci mi ti, Đorđe, još uvek kaže da te voli ili... Da, svako večer pred spavanje meni kaže, ljubavi, volim te. I ja njemu kažem, i ja tebe, zlato, laku noć. Izvini, srećo, moram da se okrenem na drugu stranu. Nema problema ljubavi, samo se taj namesti onako kako tebi najviše odgovara. Iz noći u noć, svako veče, kada legnemo, to je naš razgovor. Jesu to naučene uloge ili stvarno tako osjećate? Ne, to zaista tako osjećamo. Nas dvoje ne bi znali da živimo jedno bez drugog. Zaista to mislim, a mislim i da on misli isto. Ne bi znali. Hvala ti. Hvala tebi što si me pozvao. Evo, pošto gledam se naredni put neko isto ovako interesantan kao Maja. To da su zoveš ti, Maja, moji bivši gosti, a i budući gosti. Zato ove misle i postoji. Hvala. Doviđenja i prijatno.